Želio bih da iskoristim priliku da obavestim prvenstveno građane Bora i šire, da je Topionica Bakra u toku današnjeg dana tačno 8 sati zaustavila svoj rad u cilju sprečavanja epizodnog zagađenja koje je moguća zbog veoma visokih dnevnih temperatura koje su najavljene danas i u toku narednih dana, tako da će Topionica biti zaustavljena naredna 72 sata. Naime, mi smo skinuli podatke s interneta, jer smo saznali da će se najkasnije do subote očekuju veoma visoke dnevne temperature bez vetra sa niskim vazdušnim pritiskom, što je povoljna prilika za epizodno zagađenje, tako da bi sprečili sve eventualne nelagodnosti koje građani Bora mogu da dožive tokom narednih dana. Mi smo preventivno zaustavili rad toplotnih agregata. I ne samo to, Topionica Bakra će i narednih dana i narednih meseci, kada god budemo imali podatke da postoji mogućnost da dođe do epizodnih zagađenja, mi ćemo da zaustavljamo rad naših toplotnih agregata. Najveći gubici koji mogu da budu, to su oni koji mogu da budu po zdravlje naših građana i po zdravlje naših radnika, tako da je kompanija RTV Bor uvek zdravlje radnika i zdravlje građana ispred eventualnih gubitaka koje ćemo mi naravno da dobijemo usled zaustavljanja toplotnih agregata. Želeo bih da istaknem da je ovo prvi put u istoriji rada Topionice da je došlo do zaustavljanja metaloških agregata u cilju sprečavanja eventualnih povremenih emisija sumporovog dioksida u atmosferu. Kao što smo najavljivali prethodnih dana, prethodnih meseci, nama je ekologija ispred ekonomije.